kukolja se ruši i pada. Ovo je naslov iz novina star 14 godina. Vreme je pokazalo da predviđanja nisu bila sasvim tačna. Hala B fabrike Bukulja nije srušena, već se sama urušava. Prve komšije fabrike u stečaju navode da je njihova bezbednost ugrožena zato što se deo fabrike obrušava na njihove kuće. Levo je fabrika u stečaju ili ono što je od nje ostalo. Desno je privatna kuća i ono što otpada sa fabrike u stečaju. Da li vama deluje da uz ove ruševine bilo ko može da živi i spava? Dušan Kovandžić, Mora. Ja tačno spavam ispod tih, meni tu spavaća soba. I sad ako to krene dalje, ti se nakrivio, i sad to stoji, dokle će moja kuća da izdrži taj pritisak, ja ne znam. A kako i da zna, svakoga dana zid nekadašnje fabrike sve više se naginje. Sa zemlje se ruševina ne vidi dobro. Tek uz pomoć merdevina kolega snimatelj je uspeo da zabeleži opasnost koja preti susednim kućama. Tone metala i betona. Zidom jednim je već pala na moj letnji deo, a ovo drugo. Preko da se sruši i da dođe do kuća gde spavamo. Tako da moramo na pola da spavamo i da vodimo računa. U Dolenskoj ulici na Zvezdari nema sna. Premila je komšinica torbu, ako počne da se ruši, zaveži. Da mi se to spavanje i to življenje. Zamišljamo. Fabrika Bukulja proizvodila je plastiku. Ne radi posljednjih 15 godina. Iako je zatvorena, katanca nigde nema. Slobodno sa ulice bilo ko može prići hali koja se urušava. Na sopstvenu odgovornost ušla je i naša ekipa. Primetili smo po smeću i grafitima da posetilaca ima još. Kako je moguće da se nesmetano može ući u prostorije fabrike koja se svakog trenutka može potpuno urušiti? Da li je teško pitanje, pa zato na njega nismo dobili odgovor, ne znamo. Ali znamo da katanac ne košta mnogo. Obraćali su se stanari svim nadležnim institucijama, po koji odgovor su dobili, ali pomoć nije od koga. Bukulja je zvanično u vlasništvu firme u stečaju Ratko Mitrović Dedinje DOO. Stečajni upravnik nije želeo pred kamere, ali je poslao saopštenje. Stečajni upravnik u prethodnom periodu obavešten je od strane građevinskog inspektora da je nad halom Bukulja došlo do urušavanja dela hale prema Dolenskoj ulici usled spoljnih uticaja. U skladu sa iznetim, stečajni upravnik će u okviru svojih nadležnosti i mogućnosti sprovesti sve neophodne radnje u cilju rešavanja nastalog problema, a pre svega uzimajući u obzir činjenicu da se privredni subjekt u čijem vlasništvu se nalazi hala Bukulja nalazi u stečajnom postupku, kao i da su za rešavanje naznačenog problema potrebna određena finansijska sredstva, kao i pribavljanje saglasnosti i rešenja ostalih organa stečajnog postupka. Dakle, dva su problema. Prvi je, kako stečajni upravnik navodi, procedura koja između ostalog podrazumeva da sud odobri firmu koja će raščišćavati halu. Drugi, znatno veći, je novac. Firma u stečaju nema ni dinara na računu, ali stečajni upravnik očekuje da će novac koji trenutno imaju na raspolaganju biti dovoljan za neophodne radove i da će oni početi za nekoliko dana. Očekuju i građani da mirno spavaju u svojim domovima. Iz građevinske inspekcije grada Beograda navode da su po prijavi stanara izašli na teren i 1. marta doneli rešenje kojim su naložili stečajnom upravniku da halu vrati u bezbedno stanje u roku od 20 dana. Taj rok istekao je danas i baš danas za halu bi se mnogo toga moglo reći, ali nikako da je bezbedna. Deo fabrike počeo je da se urušava 28. januara iznenada. Za manje od 2 meseca skoro je sasvim srušen. To znači da se hitnost rešavanja ovog problema meri minutima. Sigurni smo da ne moramo mi nadležnima da objašnjavamo koliko su ovi ljudi ugroženi. TV Pošta, adresa za sva vaša pitanja i probleme. Možete nam pisati na naš e-mail tvpošta@rts.rs,
Na adresu naše televizije RTS Takoska 10 sa naznakom TV Pošta možete nas potražiti i na zvaničnoj Facebook stranici TV Pošte. Hvala vam na poverenju, vidimo se za 7 dana.